Svaka čast. To je to. E, ovo je mnogo lepo. Ja sam to uvek govorila sa slike. Ja sam sakupljala od kalendare. Žao mi je bilo, ne mogu da ih uramim. Imam, šta je ovo? Poganovski manastir. Da. Manastir Žiča. Bravo. Ovo ne znam šta je ovo manastir. Ja to super. Iz kalendara ništa ne bacam. Torbica lepa. Ma, torbica. To dobro. Pera za kaču njegovu torbicu. Da. I tako. E, pa svaka čast. Svaka. Posao, ali ako ga radite sa voljom. E, pa tako radim i ja. To je... Ja imam nešto malo manje godina od vas, a ovo što radim, radim iz duše. Tako i treba. E, pa ono, to je da. Najbitnije. A dobro. Ovo niste vidli, ovo je lovac. Koji je ovaj čiča? To je lovac. Lovac? Ovo je crven kapa. Opa, i nožem. Da, a ovo je baba. Ovo je Vuk. A Vuk, tamo sam teo da pitam gde je Vuk. Evo ga, evo. A ovo je pištolj, ko puca? To. Pa sve puca. Lovac. Lovac sve, pa da. Svaka čast. Jel si snimio taj turski jatagan? Ne, on je ovamo. Na ovu ovamo. I ovo imate? Koje? Pa nego. A, to ih imam, eno ih tamo. Nekoliko. To je super. Ti su naređene. Ha. Bravo. Ali opa. Ovo mi je bila ova terasica, sad kada sam napravila, najlepše je sama sednem ovde i gledam i kažem krpe ko je to imalo tu vrednost da se radi. Da. Da. Svaka čast. Jeste. Sad kad bi me pitao neko da kažem svoj utisak, ne bi umeo. Šta sam vidio? Ništa nisam vidio. Ne bi umeo. Da kažem koliko sam ushićen. Unutra je to hladije da sedimo na prilio. Dobro. Pa hoćete li u dnevu da sedimo hladnije? Dobro, neću da pijem, hvala. Ne pijem, čeka me unuk. Moram da idem, ništa. Ništa. Trudit ću se da ovo izađe na jednoj našoj velikoj televiziji, ali o tom potom. Neću da obećavam. Evo ruka. Ovaj... Ja vas pozivam da navratite nekada radija. Gospodin Pera je bio. Jeste. Ja, malo jedno pitanje bih želao. Ajde. Ona zna... Samo nemojte politiku. Sahranili smo jednog naših prijatelja. To je, on je iz Hrvatske izbegao za vreme Tuđmana tamo. I onda sahranili smo ga, niko nije bilo da skratim priču. Mi smo sve podnele te troškove. Dobro. A ima i sestru i brata. Nisam, nikako njihovu decu ne mogu da nađem tamo, jer su oni naslednici Hrvata. Ima li šanse nekako da vi... E pa hajde, pozovite ih možda, gledaju pa će da... Nemamo nikoli ni adrese, ni ništa. Sad, 28. idemo na suđenje. Ne na suđenje, na ne zna uročište. Se ko ključ je kod nas. E pa evo, neka čuju, pa će možda da se jave. Ali ne znam, tako ćemo da ih nađemo. Gazda, hvala lepo. Dođite i drugi put. Da, hvala lepo. Sad znate gde smo. Da, kad me budete pozvali, doći. Ja sam samo kod majke išao ne pozvao. Ne, ovde se može doći i bez poziva. Dobro. Dužni ste mi jednu rakicu, ali to moramo... Može. Ne, sad vrućina je. To ćemo kad zaladi malo. Obećavam. Čekaj. Prijatno. Ne, ništa ne. Ne. Dobro, evo ruka još jednom. Hvala vam puno. Ovo ćete već sutra moći na našem portalu da gledate.